Vidite ljudi, ovo je druga epizoda našeg snimanja Minecrafta. Dakle, ja sam malo uređivao, ali nisam snimao. To je probao sam snimim, ali je padala kiša, ali na kraju mi se nekako obrisao snimak. Ja vam pojma kako. Uredio sam malo i kuću. Dobro. Idemo dalje, da malo istražamo. Koliko je bilo. Tako da vam pokažem koliko sam uređivao kuću. I onda vam znate malo začela zbog screencasta. Ali dobro. Tako, pogledajte. Evo, malo sam uredio prostor, a sad se ne vidi, evo pogledajte, i stalo bi. Da probijemo zid. Dakle, kao što možete vidjeti, produžio sam onako prostor. Recimo, mi sada gradimo dobro. A ja se popnem gore, ne mogu. Ja se već smračuje, kako se kaže. Pada mrak. No, sad ćemo da ovo završimo. Gdje su na vrhu kuće. Nema ništa. Ajde. To sam opće. Da vidimo može li se kako preradi luna. Evo, ne može se preradi. Kako? Kada gledamo ovako, ovo ostaje. Ovo će doći zombie. Odnosno znam da će doći ovim zakreću doći. Ovo vam branje da restoran. Dobro. Gdje sam ja ovo šta? Evo samo ovo licno ima. Licno ostrije. Ima li do drugih ostrija? Ajmo,
Ovdje no, evo ga sam. Evo ga vamo. Malo sam. Joj, beži! Creeper ga evo. Joj, ne! Ne! E tako. Ajde da vas mi. Šta ko dođe creeper onaj? Ovdje. Čekaj, šta znači dole ovo postoje? Ali to glad. Kako se jede? Čekaj. Kako da jedem? Aha. Sada sam se. To je to, znači, ja sam se pitao šta li je to. Nema. Jebote. Šta je? Evo ti. Aj priđi se me. Aj priđi. Ne napadnem. Aj priđi, a? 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 Šta ćeš? Ajde, dođi slobodno. Dođi slobodno. Jebote. Gdje je? Sorry. Jebote. Šta sam iskoristio. Vidio sam puno, nema veze sad ću da je uzmem. A ne, pesk. Nikako se ne mogu navikne na ovo. Ne mogu da oni kopali. Što se to? Je samo da sana. Des. Znači bu. Kako ga gledam. Ajde, dođite.
A, plašiš se sad, jel? Dobro. Dođeš. Dođi. Uj, kako se mi glup. Evo, bio sam ga. Samo ti dođi. Ajde, dođi. Jo. Da? Šta sad mogu? Energiju gubim. Ovako ću. Dobro. Dobro. Sad je dan, valjda bi trebali da odu, ako nisu baš toliko bili. Šta sada radim? Pa dan je, šta ide? Čekaj da gledam. To mi rade. Čuj. Ne, sad može se tako nešto. Ne, može. Dobro. A to se ne može tako. Vidimo šta je ovo. Dobro. Aha, ja sam šta sadim. Dobro. Evo, sadit ću. Šta? To nemam, ja bojim nemam. Ajmo da vidimo pomalo, da posadimo oko kuće. Znači ovdje negdje. Recimo ovdje će biti lična baš. Sve ću da ovo držim. Oj, ne to. Izgleda da će sad da je kraj. Šta je ovo? Ajde. Ne smakam. Dobro, hvala vam što ste gledali. Nadam se da ste uživali jako secka. Pa, to bi bilo to. Doviđenja.